Jel bih mogla da otpavim još jednu? Ajde još nešto. Može, baš si slatka, možeš i još tri puta. Da. Joj, hvala ti. Slobodno. Da još štedi mi dva minuta, okreni se i nestani. Sve smo prošli ovo bezbroj puta, jer pukli smo ja i ti. Ni gram emocija više nemam, ruke podigla sam ja u vis. Minut do 12 je da se predam, jer ovo nije ljubav, ovo loš je kompromis.